Pozdrav dragi prijatelji, večeras vam pričam legendu o Narcisu i Eho. Ja verujem da većina vas zna legendu o Narcisu, ali ovaj deo koji se odnosi na Narcisa i na Eho. Ko je bila Eho? Eho je bila šumska nimfa, veoma omiljena, popularna, pričljiva, onako puna života i energije i ona je kažnjena od boginje Here. Zbog čega? Zato što je bog Zevs voleo tako da ide u avanture sa mladim nimfama i onda bi ona njemu čuvala, Eho bi mu čuvala stražu, zaprečavala je boginju Heru koja ga je pratila i htjela je da ga uhvati na delu, da kažemo, i jednom je boginja Hera, Zevsova supruga, shvatila šta Eho radi, grdno se naljutila i kaznila ju je. I to je kaznila na taj način da ona više nema sopstveni glas. Odnosno, da ona jedino, iz njenih usta može da izađe odjek tuđih reči. To jeste bitno za neka buduća videa. Znači, Eho se povukla u šumu, lutala je, nije više mogla da brblja, da se druži, mogla je samo da ponavlja reči drugih ljudi. I šta se desilo? Ona je ugledala mladog, lepog momka u šumi, to je bio Narcis, ugledala ga je kako je on išao u lov i ona se zaljubila. Pratila ga je, krila se u grmlju i jednom je on bio u šumi, u lovu, čuje da nešto šuška u grmlju i on je vikao, ko je to? Naravno, šta je ona mogla? Ona je mogla samo da ponavlja njegove reči. Ko je to, ko je to? Dođi, izađi, pokaži se, i to je tako išlo u nedogled dok ona se nije ohrabrila i izašla iz svog skloništa, iz tog grmlja, i htjela je da se približi Narcisu, u kog je ona već bila silno zaljubljena, jer je ona njega stalno pratila. Međutim, on je iz nekog razloga, ugledavši nju, tako legenda kaže, bio apsolutno zgrožen i on je rekao, ja bi radije umro nego da me ti voliš. E sad, šta je ona mogla da ponovi? Mogla je samo da ponovi njegove reči, da me voliš, da me voliš, da me voliš. I uglavnom ona je bila silno povređena, povukla se u neku pećinu, u šumu i patila je. Patila je, kažu da je ona na kraju uvela, znači da je onako od nje ostao samo taj glas, taj eho koji mi svi čujemo kad odemo negde u planinu, ili nadam se većina vas je čula, i navodno da su ostale nimfe htele da osvete Eho, pa su namamile Narcisa pored jednog jezera gde je on došao da se odmori, gde je voda bila savršeno čista. Moramo da se podsjetimo da je to se desilo u davna vremena kad nisu ljudi imali ogledala, i on je jednom došao da pije vodu i kad se nagnuo nad vodu, nad to jezero koje je bilo tako savršeno glatko kao ogledalo, on je ugledao lik. Ugledao je svoj lik i tu se on zaljubio. Zaljubio se do te mere, znači da on nije mogao da se odvoji od jezera, nije mogao da se odvoji od tog lika, zaljubio se u tu sliku i kako bi pružio ruku da ga dotakne taj lik, to prelepo biće, voda bi se uzburkala i nestao bi lik. I tako je on mučeni skapao i od žeđi i od gladi pored tog jezera zbog neuzvraćene ljubavi, isto kao i Eho, i navodno da je na tom mestu gde je završio njegov život, da su tu izrasli narcisi, cvet narcisa. Za mene su ključna dva momenta u ovoj priči. Jedan je da Eho nije mogla da ima svoj glas više, da nije mogla da izrazi svoje mišljenje, a drugi je da se Narcis zaljubio u sliku. Ostavljam vas da pronađete možda neku vezu
između vas i nekih možda vaših bivših ili trenutnih odnosa i onako da pogledate možda malo neku simboliku. Svako dobro vam želim, čujemo se uskoro, ljubi vas Sneža Lea.